justice, so rainbows and a bonus. Pratite emisiju Šta ja znam. Danas u osnovnoj školi Heru Janko Čmelik družite se sa mladim talentima. Kako se zoveš ti i čime se baviš? Šta radiš? Ja sam Ela Balaš i flautistka sam. Sviraš flautu, baviš se muzikom? Da. Koliko dugo već sviraš flautu? 4 godine. Zašto baš flauta? Šta je tebe privuklo kod flaute? Taj njen lep zvuk i samim tim taj instrument lepo izgleda. Kako je izgledao tvoj prvi čas flaute? Ajde nam opiši malo, objasni nam. Kako te izgleda kad prvi put dođeš na čas flaute? Upoznala sam se sa profesorkom i pitala me šta znam u muzici. Ja sam rekla baš ništa, nisam znala. I ona mi je to objasnila, kako se svira, šta se svira, šta je kako i eto, sad sam naučila. Od svih muzičkih instrumenta tebe najviše flauta privukla. Je li bio još neki muzički instrument koji te onako privlačio, htjela si da probaš da vidiš kako bi zvučalo? Pa ne, nije bilo. Da li si možda do sad imala neke nastupe? Da, puno nastupa i takmičenja. Na kojim si sve bila takmičenjima i eto, ako možeš da se setiš, gde si sve nastupala? Bila sam u Ubu, u Pančevu, Beogradu, Zemunu i ne znam više, svugde sam bila. I kako je to izgledalo? Kako je izgledalo tvoj prvi nastup? Je li bilo treme? Puno treme. I šta je bilo na kraju? Sve okej? Pa baš i ne, onako. Jesi osvajala možda neke nagrade, diplome? Da. Hoćeš nam reći gde, kad? Moja najbolja diploma sam dobila u UBU, gde sam osvojila prvo mesto. Planiraš i u buduće da se baviš muzikom i da u buduće sviraš flautu? Svakako da, želim da nastavim. Možda da upišeš muzičku školu? Pa, možda. Jednog dana možda da budeš i profesor flaute? Možda. Kako se zoveš ti i čime se baviš? Ja sam Darko Pavski, bavim se fudbalom. Darko, koliko dugo već ti treniraš fudbal? Evo, treniram već 6 godina. Zašto baš fudbal? Pa to mi se najviše svidelo, u školi sam igrao i onda i na ulici i onda sam počeo da treniram. Gde treniraš, u kom klubu? U Jedinstvu. Reci mi, da li možda si imao ti neke utakmice koje su tebi bile važne i na kojima si ti postigao neke dobre rezultate, odnosno neke golove? Da, to je bilo ovde u Pazovi, kad svi su mislili da nećemo pobediti, mi smo osvojili prvo mesto. I kako je izgledalo tada kad tvoj tim osvojio prvo mesto? Pa mnogo su se radovali, pa ne. Ste možda putovali negde po Srbiji sa fudbalskim klubom, gde i kako je bilo? Pa, najčešće smo putovali u Novi Sad, tamo smo igrali neke utakmice, ali gledali smo ove prave igrače kako igraju. Šta se dogodi kada u tvom timu dođe do poraza? To jest kada izgubite neku utakmicu? Kako tad bude atmosfera u timu? Pa svi su kao tako tužni, nikim ne razgovara. I to. Onda. A kad pobedite? No, svi srećni i veseli. To. A kad ovako malo pratiš film, u tvom timu da li je bilo više pobjeda ili više poraza? Pa više poraza. A šta misliš zašto je to tako? Pa zato što se nismo mnogo slagali tim. Jel misliš da bez prijateljstva u jednom timu nema ni pobede? Pa da. Za tebe neke od utakmica koje su bile posebno značajne i koje su tebi eto ostavile neki poseban utisak, koje izdvajaš? Pa sa našim sa drugim jedinstvom koji su se nam rugali i to mi je najbolje kad smo pobedili bilo. Kakve su to diplomice kod tebe i medalje? Pa to su sve, imam 5 medalja sa prvom mestom i jedna sa drugim mestom, a ovo su zahvalnice što smo učestvovali na turniru. Koji bi ti od svih ovih medaljica posebno izdvojio? Koje je tebi nekako najdraža? Pa ono što smo pobedili na turniru ovdje u Pazovi. Ja sam Jelena Fitoš i trenira fudbal. Koliko dugo već treniraš fudbal?
Pa 6 godina. Zašto baš fudbal? Pa sviđa mi se tako. Igrali smo i na ulicama i tako, ne znam. Da li si ti možda imao neke važne utakmice i neke utakmice koje su ostavile na tebe poseban utisak i gdje si osvojio neke nagradice, diplomice? Pa kad sam bio u Bosni i tako. Gdje ste sve bili? Eto, sad kaže da ste bili u Bosni. Gdje jeste još gostovali? Pa bili smo i ovdje po Beogradu i tako. Kako izgleda kada tvoj tim pobedi? Pa svi se raduju i sretni su. A kada izgubite? Pa onako, ne priča nikad sa nikim i, ali dobro, malo su tužni svi. Vidimo ovdje da imaš nekoliko medalja. Da. Ili možeš da nam kažeš odakle su te medalje i kako si ti dobio te medalje? Pa ove su medalje najviše iz Nove Pazove, a neke ime iz Stare, a i ove iz Bosne. Reci mi, da li planiraš fudbalom da se baviš i u buduće i da fudbal možda čak bude i tvoja profesija? Pa da. Ja se zovem Malenka Lakatoš i bavim se flautom. Koliko dugo ti već sviraš flautu i zašto baš flauta? Sviram 4 godine i tako, najviše mi se dopalo od instrumenta. Jesi probala još neke instrumente pa se odlučila za flautu ili si jednostavno eto probala flautu, to ti se svidjelo i tako je ostalo? Pa probala sam klavir, ali nije mi je baš išlo najbolje i onda sam se za flautu. Jesi možda od nekog nasledila talent za muziku? Ne. Znači sama si probala da se baviš muzikom, to je uspjelo i ti si nastavila? Da. Reci mi, da li si možda imala neke nastupe do sada? Da. Kako je bilo, gdje je bilo, kako je izgledalo, sve nam ispričaj. Pa bilo je super, bila sam u Valjevu, Ubu, Pančevu, Beogradu, Požarevcu. Super je bilo, sve je prošlo kako treba. Hajde nam ti ispričaj, kako izgleda kad izađeš na binu pred publiku? Šta se tada desi? Pa malo trema, ali onda kad počnem da sviram, onda prestane i... Šta se dogodi kad pogrešiš? Slučajno, eto, desi se svima da pogrešimo. Šta se desi tebi kad ti pogrešiš? Pa, još niste se desilo da sam pogrešila negde. Planiraš možda muzikom da se i u buduće baviš? Da. I da, reci nam, šta je bilo najteže savladati kod flaute? Disanje. I kako si se izborila sa tim? Pa profesorica mi je rekla da vežbam kod kuće, da legnem na pod, stavim knjige na stomak i tako da dišem duboko i tako sam se naučila. Uspjela si da savladaš to? Da. Da li možda planiraš i budući da nekom muzičkom školom usavršiš sviranje svoje flaute, pa možda čak jednog dana da budeš i profesor flaute? Pa ne znam, još da vidim. Hoćeš nam reći odakle je ta diplomica? Ovo je iz Požarevca, kad sam svirala sa mojom prijateljicom duet. Smo svirali. Svirale ste duet? Da. Kako je bilo? Super. Šta ste svirale? Ne sjećam se baš što smo svirali. Imala si tremu i onda si zaboravila, tako? Da. A kako izgleda kada svirate u duetu? Je li imaš strah da ona ne pogreši, pa da ti ne pogrešiš, pa da sve to ne ode u propast? Ne plašim, zato što smo puno vežbale, pa onda ne plašim se baš. Ja sam Gabriela Domonji i volim da crtam. Gabriela, koliko dugo već se baviš crtanjem i zašto baš crtanje? Pa to radim od malena i volim to da radim. Ko je i u kom periodu otkrio tvoj talent za crtanje? Pa, to je prvo moja mama videla. Kad sam imala 7 godina, ona je to primetila, da je lepo crta. Jesi nasledila od nekog talenta? Ne. Koje su tvoje najčešće teme za crtanje? Šta ti voliš da crtaš? Pa, ja volim da crtam devojčice. Znači, voliš da slikaš u suštini ženske figure? Da. Jesi možda do sada bila na nekim takmičenjima, na možda nekim literarnim konkursima gdje si slala svoje radove? Pa, da, jesam. Slobodno možeš da nam ispričaš kada, gdje, kako, zašto?
Pa u trećem razredu sam su poslali, učiteljica je poslala jedan moj rad i nisam mislila da ću šta dobiti i dobila sam jednu diplomu. To je bila moja prva diploma. I bila sam sad u petom razredu na jednom takmičenju u Petrovcu, gde sam bila četvrta. Koje si još nagrade osvajala i diplomice? Bilo tu još nagrada možda nekih koje su tebi bile nekako onako značajne, ne nešto posebne, ali su tebi bile značajne? Pa za sada nisam još ništa dobila tako nešto i nadam se da ću dobiti još nešto. A da li za ubuduće planiraš možda da upišeš likovnu akademiju i da se profesionalno posvetiš crtanju? Da. Ja se zovem Anastazija Lakatoš i sviram klavir. Koliko već dugo ti sviraš klavir i zašto baš klavir? Klavir sviram već 3 godine i izabrala sam klavir zato što volim klasičnu muziku i svidio mi se zvuk. Eto. Šta je tebi bilo na početku najteže da savladaš kada je klavir u pitanju? Pa ne znam, sve mi je bilo s početka nekako teško, ali savladala sam to. Obično oni koji sviraju klavir kažu da im je bilo teško da, na primjer, usklade ruke na početku. Pa bilo je i to teško, ali ja sam savladala sve to. Šta je ono što ti voliš da sviraš? Pa volim da sviram klasičnu muziku najviše, ali volim i džez. Jesi ti možda imala do sada neke nastupe pred publikom? Da. Hajde nam ispričaj gde, kako je bilo, kako je sve to izgledalo. Najviše sam bila u Rumi. I bila sam i u Beogradu i svirala sam javne časove. Sve je ispalo kako treba. Evo, za one koje ne znaju, možeš da nam opišeš kako izgleda kada izađeš na binu i sedneš za klavir? Imam veliku tremu, ali kad počnem da sviram, sve to nestane i prekinem da razmišljam o svemu. Ko najčešće sedi u prvom redu u publici kada ti nastupaš? Pa, sedi mama, tata, brat i baba i deda. To su i najveća podrška. Da. Ja se zovem Igor Golubić i bavim se pevanjem. Pevao sam još od kad sam imao 6 godina i volim to da radim. Od koga si nasledio talenat za muziku? Od mame. I mama lepo peva? Da. A gde si do sada nastupao sve? Nastupao sam samo u petom razredu, sad u Pazovitu, Mini Tini Fest i sa prijateljicom Jana Opavskim i dobili smo 3. mesto. 3. mesto si osvojio? Da. A kako je bilo kad se tako na jednoj velikoj manifestaciji osvoji 3. mesto? A, super. Svi smo bili srećni. Planiraš i u buduće da se baviš pevanjem i da možda završiš muzičku školu i budeš neki pevač, ozbiljni? Da, da, to sam od uvijek htjela. Pored Mini Tini Festa, da li si možda planirao ili želeo da učestvuješ još negde, da se prijeveš na neka takmičenja gde ćeš pokazati svoj talent? Pa da. Hteo bih da idem u Beograd i tamo da se takmičim i bilo po svetu da idem. Tako. I osim pevanja sviram i harmoniku. Od 2. razreda sam počeo da sviram i super. Znači ti si jedan muzikalni tip. Da. I sviraš i pevaš. Da. Reci mi, je li ideš u muzičku školu gde učiš da sviraš harmoniku? Da, idem u Pinki, tamo sviram, tamo učim da sviram. I eto. Kako je izgledao tvoj početak sa harmonikom? Pa učio me, pričao mi je o harmoniki, pa o o harmonici, pa o muzici, tako. Zovem se Marijan Girek i bavim se odbojkom. Marijane, koliko dugo ti već treniraš odbojku? 2 godine. Zašto praš odbojka? Pa zato što mi se mnogo sviđa taj sport. Jesi probao još neki sport? Naprimjer, fudbal, košarku, pa se na kraju odlučio za odbojku da ti ona tu najviše odgovara i leži. Da, probao sam fudbal, ali nije mi baš lepo. Jesi možda imao neke utakmice do sada važne? Imao sam. Hajde nam ispričaj o tome nešto. U Sremskoj Mitrovici smo bili i tamo i igrali smo protiv nekih, ne znam kako su se zvali, i mi smo izgubili. Kakva je atmosfera u timu kada dođe do poraza? Pa malo smo tužni i
ne pričamo mnogo. A kada pobedite, kako tada izgleda? Radujemo se, skačemo od sreće, sve. Jesi ti imao neke trenutke do sada da odustaneš od odbojke, da ti nešto možda nije odgovaralo pa si poželeo da napustiš? Ne, nikad nisam imao te trenutke. Recimo, od svih utakmica na kojima si ti do sada bio, koje bi posebno izdvojio, koja ti nekako onako malo draža od drugih? Kad su došli iz Nove Pazove, pa kad smo igrali tad. A zašto baš ta utakmica? Zato što smo ih pobedili sa 3-0. I tu ste pokazali u stvari da ste vi odličan tim? Da. Planiraš možda ozbiljno se posvetiš odbojci i da budeš možda jednog dana vrstan odbojkaš? Da, planiram. Pratili ste emisiju Šta ja znam? Vidimo se sljedeće nedelje. Ćao!